I gde ste bre ljudi? I evo nas ponovo. Skuj, danas igramo Super Smash Mobs. Biramo endermena. Yes, a enderman. Enderman! Zauvek! Enderman je najaceg. Gdje ovdje su neki luzeri. Kad ja imam rat endermena, niko ne može da me pobedi. Šta evo? Ovo neka arena. Ovdje nisam bio, a? Enderman mi je najbolji. Oh my god. Sad će neko ovdje. Ja stim da me neko ne da. Prvi put kad sam igrao ovo, čuo nisam ni znao kako se ovo igra. Sam samo bez. Oni brat udaraju pače. Ići ćemo malo u krug. Je ovo onaj squid. Imaj Blaze! Oh my god, Blaze! Umreti. Mora umreti Blaze. Okej, imam 4 života. Gdje ona? Ja i ona krava. Čebe. Sad nas 5. Ha! On me to prevario. Blaze. Teleport. Piu! Misliš da si jači od endermena? Jedan umra. Ili on otišao. Okej. Cool. Hajde, how? A molim te padni, skeleton! Ne možeš mi ti to uradit. Nemoj umreti. Kako je jak ovaj enderman. Ja još jedan tip imaju, ko je ovaj? Ovaj Blaze. Gdje sam se prepo? Vidite se vi. Ok, ja barem imam 4 života. To je super. Ok, ću malo besati. Ok, eno ga Blaze. Ćemo tako da se igramo Blaze. Nemoj. Oh my god, kako... Ja jedini imam 4 života. What the fuck? A Blaze mora umreti, Blaze. I ne može da me umrao. Pitam se kako sam umrao. Ok, jedan ima 2 života, a mi imamo put. Ok, evo ga skelebać. Hop. A ja došao za ništa. To nije fair. Ja sam htio da ubijem skeletona. Evo je ova krava. Če da je... Blaze! Si ga ja ubio? Ne! Teleport! Yes! Kad imate tako nezgodna situacija, tako radi enderman. Jedini imam 3 života. Wow! Kako kad budem ja i pobedio? A nisam ja dobar u PvP-u. Ne! A pored mene, ja skačem! Ok, ko je to? To je Blaze. Znači Blaze. Misliš da sam seljak? Aha. Jedini 3 života. Wow. Hoće da bude lagana bitka. Zato što... A ovo je ništa, bre, pogledajte. Evo sam pobjedio. Tako. To zna enderman. Da skače. A on nema baš ono da PvP-ra. Okej, svi po jedan život, laka pobjeda, wow. Da li je ovo really? Pogledajte, svako po jedan život imam 3. Niste baš dobri u PvP-u. Pitam se ko će prvi, pogledaj, ja imam najmanji signal. Evo ga Blaze, Blaze mora umreti. Za Republiku. Kako no? Teleport! Yes! Malo ću da se regenerisem.
regeneraciju. Ha! A ne mogu. Ha! Misliš da si jači, Blaze? Piu! Hajde, teleport. Fiu! Ne! A ko je bio? Fer. Ja mislim da ovaj. Znači, Fer je... On zadnji nešto, pojete mene, ja prvi. Evo ga. Blaze. Hajap. Teleport! Yes! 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 Na chat! Ja ću da umrem! A bio sam tako dobar! Imao sam 3 života, ovi bili 1. Sad ja sam. Svako idema. Što je sad zadnji? Ne znam što. Ali ja moram pobediti. Ja moram pobediti. Pobedit ću. Hop. A brate Blaze. Ko brate smo tanko? I ovaj ne može ni još kaći. Teleport. Yes. Top 3 sam. Yes. A nemoj da mi sad čuga. A nemoj sad to. Ne. Blaze. Blaze. Ja. Ja umro. Čestitam. Bio sam top 3 sa endermenom. O, brate, really? Top 3! I to bi bilo to današnje epizode. Ako vas video Super Smash Mobs, ostavite like, share i comment. Jer da nastavim tebe, od najviše stvari. Hello svima. Čep.